Bore, kao ti misliš da ja namerno pomeram? Ne, ja kažem zašto. Daj, bre, vi niste non. Naravno. Pa naravno, a šta ona priča kao evo Tamara zna? Pa ne, ja kažem da vidim, ali brate, meni je normalno, ja kad imam neka, ja hoću da ga zagrlim. Šta je vama ružno? Pa šta je, sam ja to rekla? Jesam ja to rekla? Slušaj šta pričam? Znači, previše igrate se, previše sam. Pa ko se igra, ja komentarišem, ja šta sam rekla? Rekla sam da je naravno da je privučila, da si mi da je vjerovatno željan pažnje. Da, ona predstavlja da ja povlačem zbog nekog, ja povlačem devojku u sebe. Pa ona je bila na tvoje strani, ja... Ne, nego ti kažeš Tamara, evo, zna. Kao da sam ja debil koji privlači svoju devojku zbog nekog drugog. Bila na tvoje strani, izvini. Dobro, nema veze. Zbog nekog drugog. Ti si bila sad na njegovoj strani, ja to znam. Ja sam rekla da može biti na njegovoj. Znam da je bila na njegovoj. Ja sam vam rekla da sam ja drugačiju ljubavnom odnosu, da sam ja hladna. A ti si stavila... Da ja privlačim nekog zbog nekog. Pa Tamara... Ona je htjela da odbrani nju, a ona je stvari odbranila tebe. Ona je tebe odbranila. Nisam ja nikog htjela odbraniti. Ona kaže da Tamara kao zna da ja privlačim nekog zbog nekog. Jeste vi umobolni svi? Jeste vi drogirati? A to je Mione izjavio. Jeste vi normalni? Tražila samo potvrdu, to je Mione. Ovi su mi se mešaju u vezu kao govori psihičko maltretiranje. Ti koji si dečko bre, pravila ponašanja, drugi dan stavio devojci s kim sme da priča, ne ti pričam. Neću pričam. Neću, reka mi voj. Možda mi potvrdila. Naravno da mi je potvrdila. Naravno, to što si rekao što je voditelj rekao psihičko maltretiranje. Živa istina. Nešto si rekao kako izdržavaš ovo sa mnom. Kako izdržavaš ovo? Kako izdržava to sa mnom? To si rekao moje devojci. Potvrdila voditeljka. Stani. Koje verujem neizmjerno. Neizmjerno verujem. Ne znam, brate, pusti se. Priča usliš o ovoj vezi s mojim devojkom. Odakle ti potreba? Je ti to drugarica? Kažem da mi... Ne, pitam te, Luka, brate, je ti to drugarica? Ne, to je tvoj druga. A šta ti ima da pričaš s ovom pičku materinu? E sad ti već jednom u pušionici rekao to. Jesi. I? Šta ti nije jasno? Treba ti crtam. Jeste svi mentoli, ovdje da vam crtam. Da vam pravim, brate, nacrt. Šta? Ti vjeruješ u tako... Naravno da verujem voditeljki! Verujem joj koju neizmjerno cijenim i volim. Okej. Neizmjerno. Okej, neka žad ona. Evo, ovdje ne vidimo mi to kako će biti, pa... Naravno da verujem. Ja znam šta sam... Odakle tebi potreba da pričaš ti moje devojci nešto i kao psihičko maltretiranje? Si normalan? Pa ne možeš, odakle ti potreba, bre? Idem da se kupam... Kakve su to stvari? To što mi sad nije ona jasna, što mi je rekla... Šta ti ona nije jasna? Rekao si joj šta si rekao. Zaustavljaš i ti pričaš njoj. Brate, taj detalj mi je najbitniji. Sve ostalo me ne zanima. Psihičko maltretiranje nisam rekao si. Ali ako si to izgovorio, Luka, to ima tijelo baš i težinu. Kako nema težinu, bre? Ja kažem da... Ne, nisam se istresao, nego si pokvaren do jaja. Šta bi da karaš da ostavim da cimaš? Šta bi da karaš da cimaš? Šta, hoćete to? Jeste vi retardirani? Šta vi mislite, mi ćemo raskinuti zbog vas debila koji ovdje trojete vezu? E ti misliš to? Šta protiv svega, druže? Posao si u izolaciju, ja ti ne kažem ništa, boli me kurac za to. Prva stvar. Druga stvar, rekao si moje devojci za psihičko maltretiranje. Potvrdila mi voditeljka. Potvrdila mi voditeljka, čoveče. Luka, brate, ti si posao ovako. Potvrdi. Jel Ivana potvrdila, potvrdila? Šta mu nije jasno? Šta nije jasno, brate? Da, rekao si kako izdržavaš ovo. Evo ti i ona mi rekla isto. Izdržavaš ili izdržavaš? Ne, kako izdržavaš ovo psihički, da li ćeš ti moći napolju da izdržiš ovo? Voditeljka mi rekla. Koju volim, neizmjerno poštujem. Nisam rekao da laže voditelj. Nisam rekao da laže voditelj. On me samo rekao riječi koja ja nekad da sam u tom kontekstu rekao. Ne, ono nije šije nego vrat, jebote. Nikako maltretiranje, to nije za toga razvoj. Pa okej, pa stajem, ali nisam rekao da psihičko maltretiranje nisam jedna razvoj. Ti rekao se, jebote šta? Jebote šta me tapšete po ramenu, ono... Tapše me čovjek po ramenu, brat moj, priđe moje devojci i piša po meni je. Kao čekaju, raskinuće, kao pa ćemo mi brojčić kao ovo ono kurčinu moju ćete.
i da ne budem sa njom, vi joj nećete pričati, to vam garantujem. Vi nećete. Debili iz realitija. Gori učesnici. Nikad veće pičke i smradovi, bre. Znaš, brate, sam misli ti dođeš sada, mi oni i kao, naš, tebra, kao... Što te ovde predstavio, kao... Kao ja sam šta drug, lepo Mića kaže, bre, lepo neke stvari kaže čovek, bre. Lepo kaže za neke, bre, stvari, bre. Jesam, brate, života mi, kad nisam, nisam, kad prsnem, nekad prsnem. Brate, apsolutno sam u pravu, bre. Smračina, bre, mala. Ti prilaziš moje devojci kao truješ mozak. Budaletino jedna, bre. Luka, majčica. Nemaj, zato kažem, ima brate tebe, ili ima tebe, ili ima Anitu. Jel moguće, sad sam te tijela napišao, neću da ispada. Jel moguće da se ti sa majčicom vrati? Čekaj, samo tebi da kažem. Zamisli da pri... Kako ti imaš možeš time, meni je došao milion puta. Dođe ti tvoj drug i kao tvom dečku pišao po tebi tvoj drug. Mako, što se s time zamaraš? Da... Brate, pišao bolesni, je! Bolesni ljudi! Bolesni, brate, meni ovo nije jasno, bre. Ne me tapše niko po ramenu. Niko, brate. Niko. Ma vide, e, najgore što me ne znaju, znaš, brate. Najgore što ne znaju, brate. Dokle to ide? Znaš, ne znaju. Ne, nisi ti tema, nego ste svi tema. Trešću kurac koliko hoću na tebe. Ti, ko te kurac za mene, debil dečko jebote. Kao ti moje devojci dolaziš, govoriš, kako izdržavaš kao, da ćeš to psihički kao napolju moći da izdržiš kao. A šta ako bude onaj da sam rekao da trpite psihičko maltretiranje? A šta onda ćeš mi se onda izvini? Nema šta da ti se izvini vodite te rekaš, ako kak, da vi trpite psihičko maltretiranje? Meni je rekao i mi onda kako vi izdržavate ovo, sam sekundu. Jebote, brate, život ti. Dobro, okej. Još ubeđuješ voditelja da laže. Nisam. Ja ne mogu da verujem. Ja sam... Ja ne mogu da verujem, Luka, majke mi, ne mogu. A neću te, a jurt, brate, ja okej. Ja sam, brate, ja dobro, sam budala. Dobro, okej, evo, šta ćemo? Ja sam, bre, budala, bre. Tapše me ovaj onaj po ramenu. Tapšu me, brate. Posle ja nikad nisam pogrešio ni u čemu. Kad god mi intuicija rekla kako bi rekla, šta mi kaže, sve bude kako jest. Kako sam rekao, brate. Znam. E, i zašto ja onda, na primer, kad god sam rekao nema razgovora s ovim, s onim, ispadam debil, kao branim razgovore sa nekima, kažem, niko nije prijatelj ovde. Što ne braniš, niko. Imaš mišljenje tvog prijatelja. Ne, nema, kakav prijatelj. Ja kad kažem tebi imaš mene, imaš mene. Imam tebe kao bio prijatelj. Ne, ja pričam o lepim stvarima koje pričamo ti ja, a ti predstavljaš ružnim vezu. Prestani da lažeš o vezi i da stvaraš pogrešnu sliku. Meni jedno za stolom drugo, evo kurcu više.